Tokom obuke fondovi Evropske unije polaznici su razvijali veštinu i stavove neophodne za preuzimanje aktivne uloge u razvoju i implementaciji projekata u oblasti obrazovanja, kako na lokalnom, tako i na regionalnom nivou. Prvo, moraju same škole i objekti da se renoviraju i opreme savremenom, naučnom, didaktičkim pomagalima, a s druge strane moramo neprekidno raditi na jačanju, da tako kažem, ljudskog potencijala, znači neprekidno usavršavanje i prihvatanje novih saznanja u svim domenima, kako metodičkim, didaktičkim, kako bi kvalitet nastave bio u skladu sa vremenom sa kojim živimo. Ako hoćemo da gradimo nove ljude, onda mislim da prioritet mora da bude u obrazovanju i da moramo svi ozbiljnije shvatiti da to jeste razvoj, a ulaganje u škole i mlade i profesore nije potrošnja, već stvarno kapital koji danas ulažemo, a rezultate ćemo imati za koju godinu, ali novo vreme zahteva nove ljude. U toku 2014. godine ovu obuku od ideje do realizacije prošlo je ukupno 125 polaznika iz lokalnih samouprava, u toku koja je smišljeno 24 projektne ideje, za koje će se konkurisati u Fondu Evropske unije u oblasti obrazovanja. Naš projekat se dokazao u pravom smislu reči. Ja mislim da obrazovanje, ustanove u obrazovanju imaju i sada već, zahvaljujući našem projektu, potrebno znanje za apliciranje prema Evropskoj uniji, odnosno fondovima Evropske unije. To znanje je konkretno, to je testirano kroz ovaj projekat, znači pronađene su konkretne ideje na tim radionicama našim po opštinama koji su organizovani. Ovaj seminar, koji je organizovan u saradnji Fonda evropskih poslova, Autonomne pokrajine Vojvodine i Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, je besplatan za sve polaznike. Velika zainteresovanost vlada za ovo. Razlozi za tu zainteresovanost jesu što ljudi prepoznaju šansu iz Evropske unije da unaprede svoje kapacitete, da dobiju nova znanja i da na takav način pomognu sami sebi. A drugi razlog za to jeste što nedostaje, naravno, dovoljno sredstava da bi se tako nešto realizovalo i uradilo. Mislim da to sve zajedno jeste jedan pionirski posao i da u perspektivi ćemo imati razloga da imamo sve više dobrih i dobrih vesti, ali da bi ove stvari funkcionisali, pre svega mora da bude raspisan konkurs sa strane Evropske unije, odnosno da imamo poziv da bi se ovi projekti realizovali. Kada ti pozivi postoje, onda je moguće da mi kažemo, evo, uspeli smo ovo da radimo. Ovo je posao na dug rok i ne znači da ako u ovoj godini mi imamo malo realizovanih projekata, da u 2016. nećemo imati više, od 2017. još više, od 2018. još više, i tako da su to stvari koje ne mogu na kratak rok da kažu, sad napravili smo određeni rezultat i mi smo uradili to i to. Ne, ovo je građenje, da kažemo, osnove i baze, a rezultati tih projekata i rezultati svega toga će se vidjeti na kraju 2020. kad podlačimo crtu i kažemo, ovo je period u kome smo mi analizirali šta se desilo u okviru 5 ili 6 godina. U junu će biti dodeljeni sertifikati za polaznike koji u toku drugog polugodišta budu završili isti program obuke koji je u toku.